I dobrodošli u prvu epizodu ove mape, ne znam kako zove, ali će biti valjda u naslovu. Ovo sam snimao na Benjamin Lava Boys kanalu, ali se mapa pokvarila pa nisam ovo. A sad valjda neću. I tu je isto s nama Benjamin. Ja znam da se on neće čut, ali neće garant. I... Šta? Priča, šta ne? Igram u 1.9 i sam je FPS 20. Ali opet ne koči toliko. I... Recimo 10 sekundi. I Benjamin je konačno snimio Windows 7, čitav vrijeme imao XP, onaj Windows, ili kako se to zove. I sad, on će isto sad ovu mapu igrat, a hoće i da snima, samo da mi ja pokajem kako. Pa jes. Jesi. Hajde da pređem prvu fazu. Jes, evo, jedva sam je prešao. Evo ga, prošlo možda 10 minuta dok sam ja pokazao Benjamin, ono i isključio sam teksturu pošto koči, a ovako će valjda manje kočiti. Sad još manje FPS, bolje je s teksturom. Ali sad ću ovako njavati. Pidu, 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 jump. Nema još ti početi snimat. Ja kad radim parkour ovako nestaje, nego ovako odjednom skačem, ali pošto sad koči ne može. Fuck. Jej. Jej! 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 Ja se teleportujem! Pam pam param pam! Fuck! Morat ću ovo izgleda prijeći bez snimanja. Pa nije ko što prije. Evo ga. Pidu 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 bam bam baram baram. Jel ti snimaš? Ja tebi ništa neću. Pidu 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 di bum. Dobro. Tran tan taran. Hoću da otvorim chest. Jej. Disco štapić. I have a disco štapić. Ne! Ne znam što ovoliko koči. Trebam svim top to fan za 1.9. Ako izašem. Što? Pa ja. Dok isti fazi došao? Ja došao do checkpointa 5. Oj, šta ovoliko koči? Jel, da opet ovu mapu neću snijat. Evo. O, ne smijem dodirnut, ne. Ne. Jumping, jumping, ne. Haj preskoči. Dobro. Jumper. Ne. No! Evo ga, prešla sam konačno. Ajde. Oj, ovo mrzim ovdje. Trebam petat ribe nekak. Upecaj mi se ribice, ne. Znamo. Upecat ću te. Upecat ću te. Hoću. Kretinsko. Mama, i tebi. Yes! Ovo sam konačno uspio, ovo nisam nikad uspio. Jumping. Jump. Šta ću s tobom? Pa može, pa snimaj da imam 20
epizoda. Svi pati uzme Skyblock. Sad još Skyhouse, bravo. Ali onda ćeš morat sve zadatke raditi. Ja ne znam ni koji je zadaci. Ovaj video još 2 minute će traja, pošto već 5 minuta smo. Hajde svaku epizodu ću po 15 ovih preći. Faza. Levela ili šta je? La bum. Kabum. Što će? Evo ga, pam. Znam se sad ovo spane. Sad ću ja pauz, pa ću 100% spasti. Evo ga. Jump. Huj, što mrzim. FPS mi je 12. Evo. Prije nije ništa košlo kad sam snimao na Benjaminom kanalu. Evo ovako. Ide ovdje. Treba mu... Kako ovo ne razumijem? Treba da mu bude sa strane, da bude lijevo ova, a ispod zelena. Kako to je? Ako stanemo ovdje, ne može biti ovo lijevo. Lijevo. Ne. Pa jest ovako. Horor. Moje adventure te najgore. Ništa više. Možda ne. Je li to? Šta je? Ovako. Znači desno treba da bude ovako što je ovdje, a iznad ovo. Dobro. Što ne valja? Treba da gleda na lijevo. Ja mislim da sam skontao. Evo ovo je da uradim, onda u sljedeću epizodu ćemo sljedeću fazu. Evo. Jel sad dobro? Što nije? Ništa, ovo ćemo u sljedeću epizodu. Dobro, to je to za ovu epizodu. Posjetite Benjaminov kanal, Benjamin Lava Boys i eto, to je to. Ćao! Bye.